30-godišnji Igor Vuk Torbica preminuo je u Rovinju. Rođen je u Drvaru 1987. godine. Diplomirao na Fakultetu dramskih umetnosti 2013. godine u Beogradu i kao najbolji student pozorišne režije u generaciji dobitnik je nagrade Hugo Klein. Pokojnik, carstvo mraka, mizantrop, krvave svadbe. Samo su neki od naslova po kojima ćemo pamtiti briljantnog reditelja Igora Vuka Torbicu, ali vrlo dobro ćemo zapamtiti i reči kojima je bez ustručavanja ukazivao na probleme u našem društvu. Mislim da je toliko potiskivanja i toliko tema o kojima se ne govori, da zapravo na kraju bojim se da je izlazni scenario ako se ne počne govoriti i ako što više ljudi ne izlazi i ne govori šta osjeća zapravo grozan. Da je loš i da nas čeka nešto jako loše. Prilikom gostovanja u Utisku nedelje u decembru prošle godine, reditelj je podsjetio da vlast političke neistomišljenike često etiketira kao fašiste i da je zbog toga neophodno stalno ponavljati šta ova reč zapravo znači. Način na koji stvara pseudo-stvarnost, način na koji narativizuje istoriju jednog naroda, to ne mora biti ni stvoreno na zdravoj logici i istini, to se može stvarati na razne načine. Onda način na koji se dižu kule ispred nas i govore se o super gradovima i tako dalje, govori se o super društvu i tako dalje, narativizuju se neki drugi ljudi kao apsolutni fašisti, kao đavoli koji će nas sve urušiti i stvara se kolektivni strah i tako dalje. U tom smislu fašizam mijenja svoje oblike, ali njegovi načini i postupci zapravo ostaju jednaki i uvijek se ponavljaju kroz istoriju. Nekoliko dana pre gostovanja u Utisku nedelje, Torbica je uputio otvoreno pismo upravniku Niškog narodnog pozorišta Spasoju Milovanoviću, koji je za pokrovitelja pozorišnog festivala Teatar na raskršlju pozvao predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Reditelj koji je predstavom Bakhe trebalo da se predstavi na ovoj manifestaciji, tada je izjavio da osjeća sram i mučninu. Sramim se iz sljedećeg razloga, ako treba da pojasnim. Ako ja pristajem na takvo nešto, ja ne dijelim etiku onog što pripovjedam u svojim predstavama. I brojne kolege oprostile su se od reditelja na društvenim mrežama. Reditelj Kokan Mladenović napisao je: u ovim našim malim sredinama ne postoje dva Jovana Ćirilova, dve Borke Pavićević, dva Igora Vuka Torbice. On je odabrao svoj kraj na vrhuncu moći, onda kada je pokorio pozorište regiona i pokazao da je buduće vreme njegovo vreme. Jovana Milojičić, Televizija Nova. A vest o smrti Igora Vuka Torbice potresla je ceo region. Sa nama je danas pozorišni kritičar Aleksandar Milosavljević, koji je dao ostavku na mesto selektora i člana Umetničkog saveta festivala Teatar na raskršću, neposredno nakon što je reditelj uputio otvoreno pismo upravniku Niškog narodnog pozorišta. Aleksandar, hvala vam na uključenju. Naravno da je ovo vest koja nikog ne može da ostavi. Prosto je tragična vest, jel? Mlad čovek i veliki reditelj. To je vas pomeri, potpuno vas pomeri iz ravnoteže. Mislim, juče kada sam popodne dobio SMS sa tom porukom, verujte da sam jedno 2-3 minuta gledao i nisam mogao, iako je jedna jednostavna rečenica bila toliko strašna, da je meni 2-3 minuta trebalo da shvatim šta tu piše. Ono što u stvari jeste, Igor, to je čovjek koji je prvo mlad čovek, a drugo veliki reditelj. Jednostavno, za vrlo kratko vreme sa sjajnim predstavama, da, borio se očigledno protiv carstva mraka, znamo zašto govorimo na ovaj način. Šta može da se kaže sada, posle takve strašne vesti? O čoveku pred kim je stvarno bila jedna, kako da kažem, izuzetna umetnička karijera. On je već za tako malo godina napravio ogroman trag na ovim prostorima. Tačno, lepo ste rekli, na ovim prostorima. Danas je na Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu istaknuta crna zastava i piše razlog na vratima zašto je ta crna zastava i da se odnosi na odlazak Igora Vuka Torbice. A danas
popodne me zove jedan prijatelj glumac Srpskog narodnog pozorišta i kaže da, ali ta ista takva zastava treba da bude na svim pozorištima u regionu. A ja sam dodao ne samo u regionu, nego i mnogo šire, jer za njim žale i ona pozorišta koja nisu imala tu sreću da ga upoznaju i da kod njih radi. Ja sam svestan šta govorim i znam koliko je delikatno ovo, zato što ispada da preskačem čitavu tu suštinsku dimenziju odlaska jednog užasno mladog čoveka i to je strašno. Ta dimenzija naravno podrazumeva se na prvom mestu i kad je u pitanju život tog čoveka i kad su u pitanju osobe koje ga vole i koje će ga voleti. Ali meni je posebno potresno upravo to što on još nije dao svoj maksimum. Kokan kaže na vrhuncu, možda je Kokan u pravu i znam na šta je Kokan mislio, ali ja bih rekao da je vrhunac još bio ispred njega. Ta poetičnost njegova i ta poetika, ta hrabrost da neprestano relativizuje pozorišne konvencije, da se s njima igra i da bude ozbiljan čak i onda kada se na prvi pogled poigrava komikom, pa i onom banalnom, ali ne na banalan način, to su sve elementi koji su još morali da sazrevaju. Reditelji na početku svoje karijere samo daju od sebe i pokazuju naznake onoga što će tek da raste. Režija traži zrelost, režija traži sazrevanje u pozorištu kroz rad. Igor Vuk Torbica nas je onemogućio da vidimo kuda bi taj talenat otišao i na koji način bi se razvijao. Naglašavam, svestan sam da u ovom trenutku, s obzirom na kontekst pitanja koje ste mi postavili, izgleda kao da zanemarujem ono što je zapravo suština te tragedije, a to je odlazak jednog mladog bića. Mnogo vam hvala što ste danas bili tu i što smo mogli da se na ovaj način podsjetimo jednog mladog divnog čoveka, čoveka koji je verovao i čoveka koji je znao da i umeo da pomera granice. Hvala još jednom. A u nastavku slede sportske priče. Da, olimpijski dan, rođendan Međunarodnog olimpijskog komiteta, tradicionalno se proslavlja 23. juna ove godine. Usled novonastalih okolnosti, olimpijska porodica ovaj praznik proslavit će putem modernih tehnologija. E, zato su među nama Sara Krunić, PR olimpijskog komiteta Srbije, Jasmir Kolašinac, reprezentativac Srbije u atletici, pa sad mislim što bi se morala baš toliko da te najavljujem, ali meni je drago što ste oboje ovde. Odmah ćemo, Saro, da kažemo na koji će se to drugačiji način zapravo obeležiti taj dan. Sve je utorak, je li tako? Sve je utorak, 23. juna i od 16 časova napravit ćemo izuzetak u odnosu na prethodne godine, s obzirom na to da se već 26 godina za redom olimpijski dan proslavljaju u Srbiji. Ovoga puta, kao što ste već i rekli, na nešto drugačiji način. Imajući u vidu celokupnu situaciju i sve ono što nas je zadesilo u prethodnim mesecima, Međunarodni olimpijski komitet svoj rođendan proslavlja virtuelno sa preporukama Svetske zdravstvene organizacije. Ove godine imamo potpuno jedan digitalni dan. S tim u vezi Olimpijski komitet Srbije priredit će jedan drugačiji koncept. U pitanju je jedna vrsta kolažne emisije koju ćemo organizovati, a gde ćemo okupiti naše trenere, sportiste. Imaćemo drugačiju interakciju sa gledaocima putem društvenih mreža. Trenirat ćemo zajedno, kuvaćemo neke zdrave obroke i s tim u vezi potpuno drugačije u odnosu na druženje u prirodi, trke i zabavu na koju smo navikli. E sad, Asmire, ćeš ti kuvati te zdrave obroke? Pa ja nisam siguran da sam ja baš najbolja osoba za zdrave obroke. Da, pa morala sam nekako da se ne do... Zasigurno kuvam i znam, ali nisam siguran baš da je to ono što bi trebalo prezentovati kao zdrava hrana. Da, da, ono što ti jedeš. Kod mene je uglavnom malo drugačija ishrana, odnosno na ostale sportiste, ali svakako mi je drago što sam deo tog projekta. Šta je tvoj zadatak zapravo? Još uvijek mi nisu rekli. Još ti nisu rekli, Saro, ja se zna. Među nama, to je tajna. Među nama? Među nama. Ne, onda ništa ne govorimo, onda ćeš i ti morati biti iznenađen onim što ti se dodeli. Ali ja mislim da čovjek njegovih sposobnosti može da se snađe u svakoj situaciji. Pretpostavljam da je to tačno.
Ja mislim da ste u pravu. Ja bih to sigurno rekla. Za sada smo mu dali zadatak, izvinjavam se, da ispromoviše na pravi način, imajući u vidu da je novi koncept i ono što je vrlo važno da napomenemo, 23. juna od 16 sati na YouTube kanalu i sajtu Olimpijskog komiteta Srbije biće uživo prenos te naše emisije i to je upravo onaj digitalni moment o kojem smo pričali, da se povežemo i pokrenemo putem modernih tehnologija. Ali ovo sad što nije digitalno, to se zove ipak sportska priča. Mnogi sportisti su stvarno u ovom trenutku u velikom problemu. Korona je sigurno napravila svoje. U tvom slučaju ti si bio u Sarajevu. Da, tamo sam se zadesio. Nisam hteo da se vraćam dok god je trajala ta situacija. Nekako mi je i više odgovaralo da budem tamo. Sve do onog momenta kada su objavili da se olimpijski igre odlažu. I naravno, kasnije toga, kada je u pitanju atletika, Evropsko prvenstvo u atletici je otkazano. Znači, nije odloženo, već je otkazano. I od tog momenta ja više nisam morao da treniram, da kažem, punim kapacitetom, već sam smanjio na nekih 80% i sada otprilike očekujem i osluškujemo šta će biti dalji program za ovu sezonu. Ali mislim da je ova sezona i onako izgubljena i da sam se ja potpuno fokusirao na narednu sezonu kada će biti olimpijske igre i bit će svetsko prvenstvo u dvorani, evropsko prvenstvo u dvorani, tako da je mnogo takmičenja za narednu sezonu i mislim da je cilj da se ove godine sačuvamo i od korone i zdravstveno i da se što bolje pripremimo za narednu sezonu. Je mnogo lepo što ste danas bili među nama. Azmire, mislim, dolazit ćeš ti nama celog leta, pošto prosto sad više i nemaš druga posla, šalim se. Nije, znam da je vrlo još komplikovanije biti sportista, a nemati takmičenja, pa onda razmišljati o tome kako da ostaneš stalno. Najveći problem je motiv. Motiv za trening, motivacija. Znači, mi sada nemamo bukvalno cilj. Jednostavno treniramo da se održavamo i da ne izgubimo osjećaj za takmičenje. Pravo je vreme da Taman Asmir može da nam se pridruži uz olimpijski dan. Digitalni treninzi, ništa to neće. Evo, pa vidjet ćemo sve 23. Ej, mnogo hvala, vidimo se vrlo brzo i nadam se da ćemo se još družiti, celo leto je pred nama. A sada je umeđu nama vreme za vas. Pozivamo vas da nam i dalje šaljete sve ono što zabeležite u vašem mestu, fotografije, video snimke. Na taj način svi zajedno svakoga dana osvajamo po 10.000 dinara, to već znate, koje će naša SBB fondacija u junu darovati fondu Lice ulice. Tako je, šalji i pobedi. A sada se slikom selimo u novobeogradske blokove. Naša gledateljka Mira Popović poslala nam je fotografiju divnu, koja je nastala nekoliko minuta pre jučerašnjeg nevremena i koju je nazvala Čuvari blokova. I hvala Miri, i upravo je ovo način na koji smo danas osvojili 10.000 dinara koje naša SBB fondacija tokom juna daruje fondu Lice ulice. I mi se ovde rastajemo, mi se vidimo i sutra, tamo gde smo ovde stali, sutra nastavljamo. Prijatno večer.